Ljudi, evo nas u novom klipu i danas ćemo učiti novi trik, novo vizualno menjanje boje ili ti vizualno menjanje karte. Za ovaj trik bit će nam potrebna karta sa vrha, neka to bude 5 tref i samo jednim pokretom ćemo je promeniti u Cats tref. I pozdrav svima, danas ćemo naučiti kako da uradimo ovu promenu boje. Znači, ono što treba znate jeste bukvalno samo kako da držite špil i da uradite double lift ili duplu kartu. Da bi to uradili možete da koristite tehniku koju sam ja radio u svom videu, koja je po meni negde i najlakša. Znači, kažiprstom izbacite malo karte unapred, znači izbacite i kao da uradite ovo, kada dođete do dve karte, znači 1, 2, ubacite mali prst i ostavite sebi prostor, što se naravno ne vidi. Kada to uradite, okrenete obe karte licem na gore i prste postavite ovako. Iz ovog položaja izbacit ćete špil malo gore, ne baš ovoliko, ali evo, na primjer ovako. Kada sam ja gledao na internetu kako se radi ovaj trik, vidio sam da trebaju svi ova 4 prsta da budu ovdje i da palac pritiska gornju kartu. Kada sam tako učio, najviše možete da dođete do ovog dela, gdje kartu ostavite ovako i onda tek svojom rukom je ubacite dole. Ali, kada sam posle nekog vremena sasvim slučajno probao da svoj kaži prst savijem ispod špijela i da ova 3 prsta postavim bliže donjoj ivici, to mogu uraditi i iz jednog pokreta. Znači, bukvalno samo treba da naučite da prebacite kartu ka dole. Uopšte nije teško kao što vidite, samo lepo namestite, ali je jako bitno da ipak malo pritiskate gornju kartu. Zašto? Jer ako je ne pritiskate, možete da vam ostane ovdje, možete da povučete znači više karata. To se neće desiti ako budete dali mali pritisak. Eto, to bi bilo to. Ovaj trik nije da kažemo težak i naučit ćete ga ubrzo. Ako vam se sviđa, ostavite like i komentar i obavezno napišite u komentarima šta biste želeli sljedeće da naučite. To bi bilo to i hvala vam puno.